Ovaj program sadrži plasiranje robe. Veliki pozdrav svim gledalcima Arene Sporta, dobrodošli u nove teme do Arene. Moj današnji gost je, svi ga pamtite sigurno kao najboljeg strelca Superlige Srbije 2014. godine, kao čoveka za koga su mediji pisali da je prekinuo dominaciju večitog rivala Partizana, nekadašnji fudbaler Crvene zvezde Dragan Vrđa. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan. Jesi dobro? Da krenemo mi polako u ovu vožnju, pa da nam pričaš gde si ti danas i šta radiš, šta se dešava u tvom životu. Da, pa ja ovako, fudbal sam prestao da igram pre godinu dana. Idem na licencu za trenera i to je ono čime se trenutno bavim i to mi je, što se kaže, jedina obaveza. Kako sada izgleda fudbal iz trenerskog ugla? Pa, totalno drugačije. Fudbal, kao što ljudi kažu, kada završiš fudbalsku karijeru kao igrač, onda tu knjigu zatvoriš, pa otvoriš novu ako želiš da se baviš trenerskim poslom, i mislim da je to stvarno tako i totalna suprotnost od igračke karijere. Ali ja sam na početku i eto, za sada ću završiti tu A licencu, ali da li ću nastaviti, mislim da hoću, ali nisam još uvijek odlučio da baš 100% želim da se time bavim. Sezona 2013-2014. Hajde prvo da te pitam, kako si se uopšte odlučio da dođeš u Crvenu zvezdu u trenucima kada je, pa slobodno možemo reći, Partizan dominirao u srpskim prvenstvima? To je godina koju nikada neću zaboraviti, i ceo taj period, tih godinu dana je bilo stvarno neverovatno. Kako su mi to izvukli? Kako ste vi to izvukli? Ajde sada, ja znam za priču, para nije bilo u klubu, klub prosto u velikim dugovima. Čula sam da ste se vi igrači sami organizovali od nekih osnovnih stvari, da kupujete led i generalno to što treba za slačionicu. Šta vas je to držalo tako složne? Pa tako je bilo, stvarno je tako bilo i mislim da nas par igrača što je igrao, dosta je bilo u generaciji toj igrača koji su igrali u inostranstvu, onda se vratili, što znači da su opet u neku ruku nešto zaradili, i taj novac im nije bio prvo što pomisliš kada dolaziš u Zvezdu. Počeo od, ne znam, Ninkovića koji se tada vratio, tu je bio Milijaš, onda sam došao ja, bio je Nikola Mijailović, Lazović, da, on je već dugo bio tu, došao je Pečnik koji isto igrao u inostranstvu, isto je došao i Kelhar, njegov sunarodnik, tako da bili su igrači kojima, eto da kažem, novac nije bio Rakić je bio, tako, isto je bio u inostranstvu, i mislim da je to bio jedini razlog zbog kojeg nije bilo problema što se toga tiče, i nekako smo držali tu slučionicu i onako, što se kaže, sami se borili i na kraju izborili to što smo i želeli. Tako je, kakav je bio osjećaj na kraju kada ste i tu titulu, odnosno taj pehar, vam se nije dalo tako lako da podignete. 2014. godine u maju Srbiju su zadesile velike poplave i onda se ta poslednja utakmica protiv OFK Beograda odlagala dosta dugo. Jeste, da, pa cijela ta godina je bila onako što si rekao, nismo lako osvojili, jer Partizan je u početku bio u prednosti, imao je više bodova od nas, i na polusezoni imao više bodova od nas, mi smo se nešto mučili, neke utakmice smo i gubili bez ne znam ja kako, i onda iz tog nekog minusa smo uspjeli da stignemo Partizan, prestignemo i na kraju osvojimo titulu. Kao što si rekao, te poplave su poremetile i odložile i utakmicu sa OFK Beogradom, ali sve se na kraju lepo završilo i mi smo bili prvaci. Tako je. 13 igrača
ja mislim, ako je tačna brojka, je otišlo posle te sezone. Ti si bio jedan od njih, nisi tužio klub, oprostio si dugove i otišao dalje. Pa bilo je tu mnogo, mnogo toga i nekako ne bih da pričam o tim nekim ružnim stvarima koje su bile. Moramo da kažemo, Zvezda je, uprkos osvajanju šampionske titule, ostala bez UEFA-ine licencije, nije mogla da igra kvalifikacije za Ligu šampiona, prepustila je to mesto drugoplasiranom Partizanu u tom trenutku. Tako je, da. I tim se raspao potpuno. Tako je, da. Pa to je bilo i očekivano, jer tih godinu dana kako je klub funkcionisao i šta se sve dešavalo, nije bilo realno da se zadrži ta ekipa i to je u neku ruku bilo i očekivano. Tako da ne bi ono da sad pričam neke, da kažem, što sam rekao, ružne stvari što se desilo. Moramo da otaknemo malo. Da, bilo je tu svega, ali mi smo bili istreni u tome da je titula nešto što moramo da osvojimo i stvarno smo se dali ne 100%, nego 200%. I presudno je bilo što u toj generaciji je stvarno bilo iskrenih zvezdaša koji su volili Crvenu zvezdu i onda je to, nije bilo puno stranaca i mislim da je to bilo presudno da dođemo do te titule posle 6 godina. Da. I kada se setim, da, morate prekinem, izvini, kada se setim tih utakmica gde igramo, ne znam, protiv bilo koje ekipe u Superligi, a na tribinama je 30, 25, 20.000 ljudi, 40. To je bilo, ne znam, to je bilo neverovatno. Ima još jedna zanimljiva anegdota. To sam čula nedavno i moram da te pitam da ti ispričaš svoju verziju priče. Otišao si u Japan, potpisao si ugovor, sad pomozi mi, molim te. Koji je klub? Da, ali prethodno je prosto neko prizvao da ćeš da odeš tamo. Da, pa to je, to ne znam, to sad ljudima nekim da ispričaš, misleće da je to neka laž, da to nije tačno, ali to je stvarno tako ispalo, to je bilo nevjerovatno. Mi smo išli u Sloveniju na pripreme i ja sam se razboleo i ono, oni su otišli, ja sam ostao u Beogradu, ležao, temperaturu sam imao i rekao čim ozdravim, doću na pripreme. I u tom momentu, ono, telefon mi zvoni, ja se javljam, neki agent taj, ima klub za mene, ne znam, ono, pričam, ja kao da, važi, ne znam, ja, sve kulturno, sve fino, čućemo se, važi, pozdrav, i sad, ono, ja to nisam, obično, svaki igrač kada ga neki agent nazove, proveri ko je, šta je, šta ti ja znam, da bi bio siguran da je to. A ja onako, kako sam stvarno bio bolestan, temperatura, nisam uopšte, razvršio sam razgovor, nije me uopšte ni zanimalo. I on je nastavio da me zivka i čak i posle, na primjer, ne javi mu se i onda mi šalje poruke. I onda smo krenuli da se nešto dopisujemo i to je bilo tako, bili smo u kontaktu i ja sam otišao, ozdravio sam posle 3 dana, otišao sam za Sloveniju, priključio se ekipi i on je nastavio kao da me zove. I stvarno sam mislio da je to tačno, ali sad ispostavi se da su to Ninković, Nikola Mijailović i Pečnik smislili, jer kao ja nisam tu, ostao sam u Beogradu, verovatno sam rekao, ajde da ga nešto zezamo, i to je tako ispalo. I znam da je posle bila priča, pošto je, stvarno, ja sam uvek govorio da bi volio da odem u Japan da igram futbol, što je Mijailović znao, i on kaže, daj, kao da ga zezamo uz neki klub u Japanu, i kaže on Pečniku, kao, ajde daj mi kao listu timova iz Japana, da vidim koji klub da mu da ukažem. I on onako kao pita Pečnika, daj neki iz Tokija, kao da ne može sada bude tamo neki, ne znam odakle. Da. I sad on je video tu sredina tabele, kaže, e, ova Omija vidjena iz Tokija, kao, e, reći mu kao da ga Omija traži. Joj, i ono, ja sam posle toga stvarno bio u šoku kad smo mi posle ispričali i posle su mi rekli na proslavi da su to bio i on, ja to nisam ni znao na kraju i mislim, ali stvarno, eto, što se kaže, ubao klub i na kraju se ispostavio da sam ja otišao u Japan i otišao u isti taj klub. Mislim, neverovatno, stvarno, stvarno neverovatno. Kada ti je stigla ponuda stvarno s tog kluba, jesi je malo prihvatio onako sa rezervom, jesi ponovo mislio da te neko zeza ili... Ne, nije, to je bilo stvarno ozbiljno, ali kada vratim film na tu priču, stvarno neverovatno,
to je prosto nemoguće da tako nešto može da se desi. Mm-hmm. Da. Jesi onda zvao da mu se zahvališ što ti je prizvao taj klub? Pa da, bili smo jako dobri stvarno i ovaj eto, imao je nešto u sebi da prozove taj klub i da prizove taj klub. Tako da... I ono što je najvažnije, ti si se jako dobro snašao u Japanu i tamo si nastavio golgetersku seriju, što se kaže. I kakvo iskustvo generalno nosiš? Kakav je život u Japanu? Pa, ne postoje reči da opišem kakav je Japan i koliko sam ja zavoleo Japan, i ja i moja porodica. I to je najbolje iskustvo koje sam mogao da doživim u mojoj karijeri. I od prvog dana u Japanu je nekako sve krenulo kako treba. Verovatno i kada igrač igra dobro i kada je sve u redu, onda i te druge stvari pored fudbala su mu puno lakše i lepše. Ali mislim da je u Japanu, bez obzira kako igraš, mislim da ako si normalan i ako radiš svoj posao, mislim da je nemoguće da ti se Japan ne svidi, da ti se ljudi u Japanu ne svide, i mogu da kažem da mi stvarno nedostaje Japan u ovom trenutku. Da. Pročitala sam negde da si rekao da u Japanu prosto odgovaralo te to što ne postoji pritisak, da tamo niko ne shvata tragično ukoliko klub napravi loš rezultat, ispadne iz lige, da se to ne oseti finansijski, odnosno da igrači to ne osete. Da, pa vidi ovako, ja sam bio u Omi koja je klub koja je tako sredina tabela je bila uvek i bili su uvijek prvoligaši. I od te neke prve utakmice koja je bila gdje smo, ne znam, ja sam potpisao, prva utakmica koja je došla, igrali smo protiv Hirošime koja je inače favorit i koja se bori uvijek za titulu, i po vreme 3-0 Hirošima vodi. Ja kažem, šta je ovo, gdje sam ja došao, 1-0, 2-0, 3-0, mogu da budemo 5-0. I ja na klupi kažem i trener, kao ajde uoziš na poluvreme. Mm-hmm. Ja se mislim, gdje da uđem sa 3-0, šta mogu da uradim, 3-0 poluvreme, daće mi 2-3 gola. I onda se desi da moj saigrač da gol, 3-1, i ja dam 2 gola i mi završimo 3-3. I hoću da kažem da je od samog početka sve krenulo jako dobro i onda se tako i nastavio. I Omi je klub gdje je postao pritisak mali, u smislu gdje smo jedne godine se borili za opstanak, mm-hmm, i na kraju smo ispali čak iz lige, ali to je tako, eto, ljudi, ne znam, plaču na tribinama, žao im je, ali nema nikakve svađe, nema nikakve rasprave, to se desilo, idemo dalje. I oni obično, klubovi koji iz prve lige ispadnu u drugu, obično te prve godine imaju isti budžet, imaju iste plate igrači, tako da imaju sve uslove da se odmah vrate u prvu ligu, a u slučaju da se ne vrate, onda je malo situacija teža, gdje se malo smanjuje budžet. Ali eto, mi smo imali stvarno dobru ekipu i odmah smo što se kaže, osvojili tu J2 ligu i vratili se u prvu ligu. Da, napravit ćemo sada kratku pauzu, s obzirom da su naši prijatelji kladionica Pinbet, koja ostavlja mogućnost da se odigra humanitarni tiket. Idemo da uplatimo, razmisli kome ćemo da dodelimo potencijalni dobitak, a vi, poštovani gledaoci, reklame. Da se mene pita, svi bi vozili Kia. Novi Ceed, već od 12.990 eura. Kia, najviše za vaš novac. Maksimalne kvote, specijalni bonusi. Jedino Pinbet daje bonus do 300% na bilo koju kvotu već od trećeg para. Bogata ponuda mečeva za klađenje uživo. Igrajte sa stilom. Omiljene letnje destinacije i dalje po First Minute cenama. Posetite naš websajt ili neku od 5 poslovnica u Beogradu i Novom Sadu. Christian Tour. Put do svakog vašeg sna.
danas ponovo. Napravili smo mali predah, odigrali humanitarni tiket. Sad bi mogli da se pomerimo odavde da ne primimo više gužu. Kome ćemo da prosledimo potencijalni dobitak? Evo, dok naši gledalci gledaju parove na ekranima, pa, imaš li ideju? Pa iskreno bude, nemam, ali... Jel da sačekamo da vidimo ako bude dobit, pa ćemo lako onda, lako se pare rasporede. Kad samo ih ima, da. Kad ih ima, tako je, da. E sada, ostalo je da prođemo još tvoj period u reprezentaciji. Od 2008. do 2014. godine nosio si dres Srbije i putovao si u Južnu Afriku na svetsko prvenstvo. Doduše nisi igrao, sad da li zbog toga što su bili Žigić, Pantelić ili generalno jaka konkurencija. Ali ajde da čujemo tvoje utiske. Pa da, naravno da mi je krivo što nisam igrao, jer smatram sam u tom momentu bio stvarno u jako, jako dobroj formi i pripremljene utakmice koje sam igrao pre to svetsko prvenstvo sam odigrao jako dobro i iskreno budem, mislio sam da ću igrati na svetskom prvenstvu neku utakmicu, ali eto, nažalost nisam, ali šta je tu je, da, tako je to ispalo. Da. Kako ste provodili vrijeme, kako je izgleda uopšte dan reprezentacije na tako jednom velikom takmičenju? Da, meni iskreno Južna Afrika nije mi to delovao kao neki spektakl, pogotovo što u slobodno vreme dok si u hotelu naoruženi ljudi te čuvaju i ne smeš mnogo ni da izlaziš ni da prošetaš, tako da jedini doživljaj svetskog prvenstva je bila utakmica i to je to. Da. Kako generalno danas provodiš slobodno vreme? Ajde da krenemo na ta neka malo lična pitanja. Vole naši gledalci to uvek da čuju. Šta radiš? S kim se družiš? Ali se družiš sa fudbalerima, sa igračima, sada već bivšim kolegama, ili prosto želiš da te svoje slobodne trenutke odvojiš za sebe, porodicu i ljude sa kojima nećeš pričati o fudbalu? Ne, mogu da pričam uvek o fudbalu, to mi nije problem. Niti mi smeta. Slobodno vreme, s obzirom da je sve ovo novo za mene, uvijek smo imali neku obavezu što se tiče svakodnevnu, trening, utakmice, putovanja, toga sad više nema, ali super mi je sad, iskreno imam dosta vremena za porodicu, deca mi idu u školu, lepo mi je kad ih odvezem, kad dođem po njih, tako da dosta vremena provodim sa njima. Što se tiče saigrača, ima par njih s kojima se čujem. Uglavnom se družim sa mojim drugovima iz perioda dok smo bili klinci još u Crvenoj zvezdi. Nisu nešto poznati, tako da, ali su mi stvarno jako dobri drugovi i sa njima sam se viđam svakodnevno. Da. Jesi imao problem kada si, ono što se kaže, otišao u penziju? Šta ćeš sa viškom slobodnog vremena? Pa razmišljao sam o tome, da, i nekako se to dođe, da jednostavno se probudiš i nemaš neke obaveze, ne znaš šta da radiš. Ali, kažem, u početku mi je to prijelo i sada mi prija da nemam puno obaveza. Ali, opet, posle određenog perioda, shvatio sam da moram da razmislim šta želim da radim u budućnosti i upisao sam, kao što sam rekao, tu licencu za trenera i eto, to je jedina obaveza koju u ovom trenutku imam. Da. Odlično, hvala ti puno na izdvojenom vremenu. Stigli smo do arene i drago mi da smo malo prošle, smo podsjetili ljude na period kada si igrao, pogotovo što te sada čeka neka nova uloga u životu i ja ti želim da bude uspešna koliko je bila i ova igračka. Hvala ti i hvala ti na pozivu, pa se vidimo nekom sljedećem priliku. Kad te budem intervjuisala na terenu. Može. E, a od naših prijatelja iz N-Sporta, jedna majica, poklon. Hvala. Za tebe, nikdo neće treći. Hvala puno.
Hvala i vama, poštovani gledalci, na pažnji. Bile su ovo teme do arene sa nekadašnjim fudbalerom Crvene zvezde i reprezentativicom Srbije Draganom Mrđom, a mi se vidimo ponovo sledećeg petka. Do tada uživajte s program Arena Sport. Doviđenja! Ovaj program je sadržao plasiranje robe.